Ideja. Tako mala stvar koja čini se uspe da promeni osobu. Kada ideja jednom uđe u mozak, skoro ju je nemoguće izbrisati. Potpuno oformljena i jasna ideja čini se da ostaje možda i zauvek. Jednog IT stručnjaka ideja o stvaranju brenda kozih delikatesa naterala je da ode daleko od svojih korena, na granicu između Vršca i Bele crkve, u selo Dobričevo, gde je nastala dobra farma koza. Ideja da se napravi nešto što bi moglo da bude reprezentativno, što bi moglo da proizvodi dovoljno mleka, da možete sami da se bavite proizvodnjom sira, da eventualno taj sir se izvozi negde napolju itd. itd. To je bilo sve nešto od čega smo krenuli. Nismo puno znali o kozama, niti smo imali neka iskustva, niti uopšte mislim da u Srbiji ima previše iskustva. Moderni svet, internet dovede do toga da možeš svašta da pročitaš, svašta da vidiš i onda da stekneš zaključak kako bi to nešto trebalo da bude prilagođeno tehnologijama, prilagođeno regionu u kojem se to gaji itd. Znači, onda smo se odlučili za jedan relativno veliki ovoga projekat. Farma treba da bude, kad se bude kompletirala, negde među 600 i 700 muznih grla, automatski ta količina koza dovodi do godišnje proizvodnje od negde 1000 i nešto jarića, onda i te jariće trebate da smestite i tako dalje. Onda smo gledali u okruženju šta sve postoji, kako to može da se uradi i samo što kaže, sami pali, sami se udarili i sami napravili ovo što ovde vidite. Ulazak u svet nepoznatog čini se da nije uneo mnogo straha našem sagovorniku, samo je sa sobom doneo promene navika. Promene u činjenici da veliki broj stvari ne zavisi od vas, da troškovi uvek moraju da budu veći od planiranih i da izgraditi jednu farmu koza ne znači da morate samo stručnjake iz te oblasti da imate za svoje saveznike, već i razne druge majstore. Nismo koristili samo internet, nego smo malo i struku, jel tako, da smo saradnju počeli sa Novosadskim fakultetom, profesorom Pihlerom i sa njim smo, da kažem, tim nekim prvim iteracijama našeg idejnog projekta, čak su nam i oni pomogli, radili su deo projekta. Odredili rasu, odredili količinu životinja, smislili kako bi to izgledalo i tako dalje i tako dalje. Videli ste da je naš objekat predviđen da bude kao H. Nismo završili još te dve štale za još dodatnih 200 grla i za jariće. Ali imamo taj centralni deo koji je funkcionalan i kroz taj centralni deo se odvijaju sve te operacije koje su bitne za farmu i tako dalje. Što se tiče grla, Alpina je nekako najprilagodljivija ovde našim uslovima, može lako da se adaptira, za razliku od Sanskih možda daje nešto manje mleka, ali sve to je posle stvar genetike, ishrane i tako dalje. Tako da smo se odlučili za ovako zove lepe kao srne i tako ovoga smo uvezli grla nešto mužjaka, ženke smo kupovali u Srbiji i stigli smo, da kažem, do te neke cifre od trenutno 250 koza na muži, nekih samo ženskih jarića oko 180 koji su trenutno na farmi, a muško jarad smo poklonili, pošto su veliki teret, jedan deo smo ostavili za nas da imamo eventualno ovoga priplodni materijal, nešto za prodaju. Kada ulazite u svet nepoznatog, pametan čovjek se oslanja na savete iskusnijih i stručnijih. Tako je bilo i sa našim sagovornikom, koji je sa godinama saznao da ipak stručnjaka u svetu kozarstva i nema mnogo, te da je najbolje osloniti se na svoje iskustvo. Taj proces, istina, jeste dugotrajniji, ali čini se da je i delotvorniji. Prvu štalu smo radili skroz od drveta, i to je bilo ovako eksperiment, a onda smo u drugoj malo koristili metalnu konstrukciju i drvo, pa smo ovoga smanjili troškove tog drugog objekta. Hteli smo da vodimo računa o načinu kako se životinje hrane, znači da nemamo hranidbene hodnike, nego da to iz valova uradimo, pa smo onda tu napravili, odvojili puteve, onaj kojim se dovozi hrana, onaj kojim životinje idu na mužu, to su čisti i prljavi putevi i tako dalje, pojilice. I to je sad jedan način, jedna tehnologija. Ono što treba da se zna, kad ima toliki broj koza u štali, onda se one malo i
tuku, malo se udaraju i tako dalje, lome neke stvari, polome pojilicu, polome tako nešto, polome ogradu i tako da. U principu, nešto što sad znamo, nismo znali pre, jeste da otprilike samo ove cevi dva cola i to se onda lepo stavi, ono neće da izlaze, mogu da lupaju do milja volje, neće da polove ništa. Ono što je jako bitno jeste da se obezbedi provetravanje i sa tim ovoga manipulišemo tokom godine, znači ima kad držimo otvorene štale preko leta i tako dalje. I zimi kada to zatvaramo malo druge temperature, imamo ventilacije, kompletno imamo čak i grejanje. Koliko god se trudili na ovoj farmi da iz godine u godinu unapređuju proizvodnju, jedna stvar ih ipak koči. Pa to je problem na nivou države. Mi smo se obraćali pokrajinskom sekretarijatu za poljoprivredu, gde smo hteli ovoga da u okviru udruženja, ja sam potpredsednik inače udruženja Kozara Srbije, i hteli smo da pokrenemo inicijativu da barem nekih stotinak jarčeva uvezemo i da, da kažem, podarimo farmama da olakšamo tu priču. Međutim, to smo pričali dve godine i ništa nismo uspeli da uradimo. Vidjet ćemo u narednom periodu. Nedostaje sveža krv da bi se zadržao kvalitet grla, da bi se zadržala mlečnost i tako dalje. I to je sad neka akcija gde pokušavamo, možda i kasnimo za ovu godinu, ali takva su vremena. Ne? Sad niko ne misli o životinjama, svi misle o situaciji i o financijama i tako dalje, što mogu da razumem. I pokušaj da se u okviru udruženja Kozara malo, da kažem, pokrene politika koja bi omogućila kroz udruženje Kozarima da dolaze do neke opreme, da plasiraju svoje proizvode i tako. Svaki dan prilika je da se nešto novo nauči. Čini se da je upravo ovaj moto i glavni na farmi, te stoga iz godine u godinu usvajaju nova znanja i po pitanju ishrane grla i po pitanju njihovog uzgoja. Od onoga šta nam rodi po njivama, šta možemo da dobavimo, onda kombinujemo hranu. Tu nemamo mnogo širinu da možemo da se igramo, zato što u principu koza ne podnosi da je se menja strašno hrana. Znači, kad naviknete da je hranite sa jednim ovoga miksom, da kažem, onda ako to promenite, može da dođe par dana do pada u količini proizvodnje mleka i onda tako male promene, može da radiš nešto malo da dodaš, da to popraviš, ali ne preterano da drastično menjaš ono čime ih hraniš, jer onda pada mleko, a kad jednom padne, onda se ne vraća u toku te laktacije tako lako i ne vraća se uopšte na onu količinu koja je bila pre toga. Nije mali broj onih koji su ostali zapanjeni slikom u selu Dobričevu. Naime, strani stručnjaci u svetu kozarstva ostajali su zadivljeni uslovima u kojima žive koze na dobroj farmi, neretko spominjući da je pravi naziv za ovo imanje ipak hotel za koze. Želja da na ovom mestu napravi srpski brend, mlečne produkte koji će bez problema osvajati najzahtevnija tržišta, gospodina Veljovića drži i danas. Proizvodimo jedan asortiman kiselo mlečnih proizvoda, od jogurta, kefira, kiselog mleka, pasterizovanog mleka, surutke, pa onda jedan deo sireva belih u kriški, mladih i ovih koji idu na zrenje, i jedan gamme proizvoda koji se tiču polutvrdih, tvrdih i ekstra tvrdih sireva, koji odležavaju od 3 do 6 meseci pa i duže. Za sada je tržište za ove delikatese Beograd, i to pojedini restorani i prodavnice specijalizovane za prodaju mlečnih delikatesa. Ali planovi su da svi Beograđani lako mogu da dođu do proizvoda sa dobre farme. I sad smo ovoga krenuli da kažem da pokušamo i u marketima malo dalje. Da bi se negde pojavio na tržištu, drugačije mora da postoje količine, mora da postoje pakovanja, mora da postoji čitav jedan, da kažem, jedna vrsta organizacije koja to ovoga treba da iznese taj deo posla. Mi smo sad uspeli da odradimo i dizajn i pakovanje i sve, i pretpostavljam će nam sad biti lakše se pojavimo u marketu. Kada se ulazi u ovako veliki i ozbiljan poduhvat, teško je za kratko vreme doći do planiranih rezultata. Uostalom, poljoprivreda u kojoj je jedino sigurno da ništa nije sigurno, uvek donosi nepredviđene okolnosti koji usporavaju napredak ili dovode do poskupljenja proizvodnje. Uostalom, korona, pa rat u Ukrajini, pa suša, uticali su i na razvitak ovog gazdinstva. Ipak naš domaćin ne očajava i ističe da je prava odluka što je kompjutere zamenio kozama.
Mogu bi da kažem da skoro u svim tim delovima, osim u tom finansijskom, smo zadovoljni sa tim što smo napravili, jer videli ste sami, to su objekti, to je organizacija koja zahteva tu količinu ljudi i svega, a s druge strane, situacija u zadnje tri godine je takva da je to, da kažem, nekako izbacila. Pa sad ne mogu da kažem pravu procenu da nije bilo toga da li bi mi stigli dalje i kako bi to bilo, pretpostavljam da bi rezultati bili bolji, ali ima nešto što od početka, što kaže ono kad kaže čovjek pogleda na zbog, morate da se naučite na nekom segmentu, da su nam dali 600 koza prvog dana, verovatno ne bi znali ništa i od toga ne bi ostalo ništa. Ovako, vi učite iz te neke, da kažem, godine u godinu se nešto dešava, tražite tehnologiju, tražite rešenje i onda uspostavite. Sad mislim da smo zreli da možemo da krenemo dalje. E sad nam treba novaca da to dovršimo.